A u samo dva dana u Srbiji se broj zaraženih od koronavirusa utrostručio. Vakcinacija prvom i drugom dozom već neko vreme stagnira. Da li je skok zaraženih i omikron soj u Srbiji menjuju statistiku imunizacije? To sada proverava naša novinarka Bojana Katić. Pa Bojana, kakva je situacija na Beogradskom sajmu? Mira, ako se setimo kako je bilo pre samo nekoliko meseci, na Beogradskom sajmu su bili redovi. Danas jeste badnji dan, ali nažalost ovakva slika se može videti i nekih drugih dana. Svega nekoliko ljudi dolazi po prvu dozu, a sveukupno otprilike na sajmu bude tek nekoliko stotina. Ali prave informacije ima moja sagovornica, doktorka Snežana. Dobar dan, kažite nam kakvo je stanje sada na vakcinalnom punktu na sajmu? Kao što ste rekli, poslednjih dana je jako slabo dolazak građana na vakcinalni punkt za vakcinacije. Mi poslednjih 7 dana imamo u proseku oko 300 aplikovanih vakcina dnevno, što je izuzetno mali broj. To su pretežno treće doze. Kao što imate informacije, broj zaraženih koronavirusom raste iz dana u dan, što i dalje ne utiče da se ljudi vakcinišu u nešto većem broju. Da li ste očekivali možda da će pred novu godinu, s obzirom na to da smo imali i mogućnost da će se uvesti neke nove mere, znamo da je sad i omikron soj prisutan, da će to možda promeniti neku situaciju kad je reč o vakcinaciji? Pa imali smo očekivanje da će pred novu godinu, baš zbog tih COVID pasoša koji su uvedeni, doći veći broj, i to naročito mlađih ljudi, da se vakcinišu. Znamo da su organizovane nove godine po raznim barovima, diskotekama, na otvorenom, i očekivali smo da će ljudi želeti da se vakcinišu da bi mogli tamo da prisustvuju. Takođe, sada se spremaju, ljudi idu na skijanje, tako da je i to jedan razlog bio zbog koga smo očekivali da će da dođu da se vakcinišu. Ali očigledno da to nije bilo dovoljno. Evo vidimo samo jedna, evo dvoje ljudi koji sada u stvari popunjavaju svoje dokumenta kako bi se vakcinisali. Taj broj na dnevnom nivou iznosi koliko? Pa 300 ljudi dnevno otprilike dolazi ovde. Kakvo očekivanje imate nadalje, s obzirom na to da evo sad i COVID ambulante su povećale svoje radno vreme, većina njih sada radi do 22 časa kako bi postigli da se pobrinu za sve zaražene. Da li će ova 2022. biti ta finalna? Pa nadamo se, znate, uvek govore da ove pandemije traju oko 3 godine. Mi smo sada već ulazimo u tu 3. godinu i nadamo se završetku. Međutim, brojevi su velike. Ovo što za sad znamo za ovaj novi soj omikron, da on izaziva na početku nešto lakšu kliničku sliku. Kako će posle biti, ne znamo. COVID ambulante jesu pune, možete da vidite velike redove. Zdravstveni sistem je ponovo preopterećen. Kako će biti nadalje, mislim da će biti i ti brojevi mnogo, mnogo veći, jer ljudi ne mogu da stignu na preglede, baš zbog toga što su velike gužve. Mi svi volimo komoditet, pa nećemo da čekamo, pa se dosta ljudi u privatnim ambulantama testira, tako da taj broj nije realan, mnogo je veći nego što jeste. Ono što je jako važno jeste držati distancu, nositi masku, izbegavati te neke velike skupove i naravno vakcinisati se. Znamo da svi koji su vakcinisani imaju dosta blažu kliničku sliku. Hvala vam najlepše, doktorka, na svim informacijama. Bila je to doktorka Snežana Kalebić, koordinatorka Beogradskog sajma vakcinalnog punkta. Ono što ja još imam da kažem jeste da sutra ovaj vakcinalni punkt neće raditi. Dežurni će biti Dom zdravlja Palilula i Dom zdravlja Novi Beograd. Tako da za sve one koji danas možda žele da se vakcinišu, mogu to da učine do 15:30 časova.